Već 10. godine imamo problem sa parkiranjem, znači to nije, da tako kažem, nešto novo, što je novo i upravo ne samo parking, poslednjih par godina, broj vozila, vi imate evidenciju. Poslednjih par godina razmatramo šta i kako bi moglo nova mesta za parkiranje, parking prostor, tako da to je nešto što mi možemo da uradimo. Broj vozila je nešto na što ne možemo da utičemo. Ali možemo znači, da regulišemo saobraćaj. Možemo da regulišemo i da to kanališemo ka mestima koja nisu toliko napadnuta. O tome ćemo nekom drugom priliku. To je jedna malo ozbiljnija priča i zahteva i ulaganje od strane grada, ali isto tako zahteva i drugu stranu da bude kooperativna. Znači, mi o tome stalno kako pričamo. Kako da ne, ponašanje u saobraćaju. Ponašanje u saobraćaju, parkiranje vozila, kompleksna tema. Znate, stao sam na 5 minuta i tako o tome ćemo da razgovaramo.